Stari, nije. Jo, nešto ovo nimalo vrata. Vidio Joka. Ma krivoka, bolan. Kako se ovo zove? Kako se zove? Konjektivitis. Konjektivitis je to. Jo, pa tvrdi ime. Ne, natek loko, ovako, skoro tebi urnatek je nešto. Nije, nego mislila sam se probudila, nisam ga mogla čuti. Ne, pratit ću vas. Jao, staro, crti, zanima ko da su. Sad će plaćati ovo stroku. Ma, ajde, pošlam ja tebe, pa se nije. Ja sam ostala živa. Maja je mrtva. Ajde, nek pošla Suza. Suza, mi te volimo. Sad će Suza! Stigla su sa ruke me zapalile. Suza, ti znaš kako se nasagla na glavu? Na koljeno sam više.